Brutalne pretnje iz Manile. Rusija upravo uputila najjezivije upozorenje Evropskoj uniji do sada. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov javno je poručio: ako Evropa odluči da krene u sukob protiv Moskve, to neće biti običan, već surovi nekonvencionalni rat. Lavrov se je pozvao na reči Vladimira Putina i naglasio da Rusija nema nameru prva da napadne. Međutim, ako Zapad ponovo okupi celu Evropu pod dobro poznatim zastavama i udari na Rusiju, sukob će izgledati potpuno drugačije. Ruski ministar je otvoreno ukazao na ubrzanu i opasnu militarizaciju evropskog kontinenta. Sa druge strane, šefica evropske diplomatije Kaja Kallas odmah je uzvratila udarac. Ona je pred azijskim liderima izjavila da Rusija predstavlja direktnu egzistencijalnu pretnju za Evropu. Evropske zemlje zbog toga hitno podižu svoje odbrambene kapacitete na maksimum. Da li je svet upravo ušao u najopasniju fazu?